Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu Dije.io. Danas ćemo da igramo malo bez veze, onako da se zezamo. Mislim to ništa posebno. Inače ovaj klip snimam samo za zezanje. Ne znam zašto drugo. Tako da vidimo kako ćemo ovdje odirati. Sad razmišljam koliki da uzmem sve vreme. Mislim da ću uzeti Machine Gun pa Spyra. Ako ne znate koji je to kit, bio je jednom klipu, u prvom klipu sa gdje je pio. Mogu da vidimo. Da se sjećam još kako da uzmem taj kit, pošto je zapravo sjećam malo Machine Gun i čekam od 45 level, tako da ću sve ovo zametkuje što ja ću da pripremim. Da vidimo što će da bude i ne ovaj. Samo nemoj ti da mi lično ušću. Ajde ovamo. Već vjerojatno uzme Bustera, pošto taj kit najviše liči na ovaj početan i Buster. Uz Machine Gun uopšte ne liči, pošto kako može ovo da se pretvori ono čudo, a se raširi automatski. A to nije bitno, bitno je ovo razna igrica, a i bitno je da se vi zahvalite na gledati moje klipove. Sad ne znam da li vam se... Sad ne znam, hoću vam, ako vam se vam sviđa klipovi, lajkujte, šerujte, komentarišite. I subscribe-ite se na moj kanal, ništa posebno. I da, opet ponavljam koji ispravo s komentarijom po te preporučene kanale. I subscribe-ite se na njih. To je moje društvo iz škole i da, evo ponovno ću da kažem. Biće pitanje i odgovori i upoznavanje u sljedeću subotu. Ljubko ćemo se zezati u diskotecima, da tuče jascima i onda poslednje ću da snimim video. Pa znajte da ćete morati malo više da čekate. Ja ću otprilike oko 12 uveče video. Ne vjerujem da će da je niko od vas toliko lude bude budan do 12 da gleda. Gledat ćete ga vjerojatno ujutro. Ovo je danas je subota i sljedeća subota, za nedelju dana tačno. Ja odlazim na ekskurziju 2 dana. Jedva čekam. Društvo ja smo se vidite govorili kako ćemo sedimo, kako spavamo u sobama. Borili smo se sve. I šta još da vam pričam. I da, htio sam vam kažem, posjetite Facebook stranicu, imat ćete link u opisu. I posjetite na Instagram, pošto još ne mogu nisam ništa izbacio. I ne izbacio mi se iskreno što sve ne koristim. Instagram nije ni bitan. Nego, sad vam kažem za ostale igre, zašto ih ne snimam, zašto mnogo bakuju. Jedno ove dve igre meni ne lagu, koju mogu da igram normalno. Tako da znajte, ništa drugih igrica, da su jedine koje ja mogu da snimam. I u Google sad nekoj, gledali ovaj hoće da uzmem Smashera, valjda se oko zove, da, Smasher. Ovo ima jak ime, a ne, to je ovaj. Kažem ja, hoće Smashera, uništi nas. Nema veze, sve tu i sve tu. Mako, Machine Gun, Pako, evo godno. Nema problema što nas ubio. Samo nam bi pomogao. I da još da ponovim. U ove nedelji će biti klipova, ali malo, zato što mora. Slušaj, neće biti malo, bit će dosta, pošto nema puno domaćeg u školi. Ali većinom mora biti na času, kada nam ne brinete. Biće klipova,
za Ivo ne znam, za Dišu ništa ne snima. 2 nedelje snima poznavanje, završio sam. Znači, predstavljaju da snima. Ako se začete, sad ću vam reći na jedno pitanje koje se čite. Ko mi je bio inspiracija za YouTube? Sad, na to pitanje imam puno da se priča. Znači, ali to će biti tema ovog videa. Imam da pričam. Prvo, 2014. sam vidio Serbijana. Serbian Games bio kada su neki crtači, ja ga vidim u Minecraft. Ja ga gledam, ajde da pogledam kako je. Šta je, on mi bio smiješan. Ja ga pošao da gledam, to je ono kad je gradio veliku kuću. Na 2 sprata, je već bilo 2015. Ja sam ga tamo gledao i onda odjednom ja sad znam da postoji tako kanal i to pokazao mi brat tetki Petar. On mi je sve pokazao kako da uđem na kanal. Posle mi je pokazao i muđu, pa sam vidio Full TV, pa sam sam našao Bloodmastera, Matka Gausa i onda The Serbian Enderman. Sada dolazimo do inspiracije. The Serbian Enderman mi je bio umiljeni youtuber svih ovih godina. Pošto je prestao da snimam, onda mi je bio inspiracija. Onda sam našao youtubera, lično tamo 20.000 subscriberima, onda sam našao E.T. Player. Ne možete koliko je smiješan. Evo pozdrav za E.T.-a i za Tanaš Toma, za The Serbian Endermana. Kad vidi ovaj klip, neka znaju da ih pozdravljam. Tako da, sam imao youtuberi to je to, tako da volio bi da se Enderman vrati. Ovo bojice izbacio češće survival mode. To mi je omiljena igrica, ne mogu da igram, preslao mi je komp za to. Dobit ću to novi komp, pa ćemo i to da snimamo i GTA 5-icu, ako izađe 6-icu. I da recite u komentarima da li želite da snimamo Food Draft Simulatore, pošto ima na internetu Food Draft Simulator 2017. Vi recite da li želite, meni to nije teško, to je zanimljivo, iskreno da kažem, besplatna igrica, da vi recite ako želite to da ste vidite na ovom kanalu. Tako da evo mali lag, nije strašno. Evo ja ću da stopiram snimanje dok ne dođem do šanice. Neću ništa stopiram ako ću vam pričam usput. I još samo da vam kažem, evo na ekskurziji, čekajte uopšte tom klipu, bit će 2 klipa u subotu i to je to. Neće više ništa biti. I to je to. Evo da želim vam da vas pitam iskreno. Iskreno želim da vas pitam da li ste vi pošli da snimate za YouTube i da. Želite kažete koga mi bila inspiracija u prvom videu. Tako da ne mogu ja da znam. Ovo sad i pravi mašina. Ovaj kit može biti nevidljiv, ali mnogo sporo postane vidljiv. Tako da mi je nešto dobar. Ako hoćete baš dobar kit za nevidljivost, uzmite Tismar. Idemo mali boost, idemo kad dole. Idemo u centar, tamo tu moći uništavamo. Evo ovaj je valja za trolovanje. Da, napišite, želite da vidite trolovanje ovo. Je teška igra, no to volim da radim. Napravit ću samo da snimam kao nevidljiv i onda ću samo uništavamo. Tako da to radim. Mogu da sam ceo dan trolovanje, pošto to umem da radim. Šta sam bio jednom radio, sliterljivo kad me nije bagovalo. Ja uđem lepo i uđem pravo lika. Ajde uzet ćemo ganera. Bolje. Ovaj put sa 1.000.000 metara. Ti smo.
Failing Buster. Ljudi moji, Failing Buster se stvorio jauntašku nama, sad smo gotovi. Inače, sad mi se prekinulo snimanje pa sam počeo ponovo. Vidjet ćete to u klipu. Pošto ću da ih spojim dok montiram. I šta radimo, tako moramo da još nemamo bolji program. Kompjuter ne možemo podržati bolji program. Uvijek smo jednog lika ima 800. Šta sam ja kriv, što je nama igra. Nismo ne vidjeli Failing Buster, nije mi bitno, nije mi trebalo pravim probleme, najbolje stvarno. Zaradno milijarde takvih, 50, 60 koji sam vidio od kad su ubačeni u ove bossovi u Deep.io. No, klip će trajati oko 30 minuta, to će biti izgleda najduži klip na ovom kanalu. Pošto najduži za sada ima otprilike oko 10 minuta. To znači da će sada ovaj vjerojatno biti najduži. Evo ga, to nismo ubili. 36. level. Malo fali, ja ću da stopim snimanje dok ne dođemo do zadnjeg levela. I ljudi, evo ga, 45. level, mislio sam da uzmem autogunera, pošto nisam to na najjači kit, puca mnogo brže, a i pogledao, puca 5 metova, da, tako da SP i opet nisam bolio, da, ne može vam niko ništa sad. Au, jukiva spavnica. Ubili smo nekoga. Evo. Nismo još na tabeli, ali čekajte, mislim da jesmo čak. 26.000. Čekajte, mi nismo na tabeli, ali trebali bismo. A jesmo, mi smo ovaj tu. Evo, nemamo ime. Dobro da napišemo ime. Nema veze i... Ja sam stavio. Ne, malo prije. Ljudi, to je bilo to. I čao, vidite, ako like, share, komentar. Tako da,